You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. Prvi put sam otprilike podigao palac nekako u ovo vreme, dakle, proleće 71. godine. Ja za ovih 50 godina stopiranja zaista, ali zaista nikada nisam doživeo ništa ružno. Do Ginisa sam stigao posrednim putem, naravno. Ja nisam mogu da verujem prvo da postoji takva kategorija. Mi smo odlepili od sreće, nas dvojica. Ta magija stopiranja, to nešto što mi toliko volimo, što se bavimo, mislim što nam je hobi, to mi doživljavamo da nam stane čovek koji je, ajde da kažem, specijalista za to. Moj kum je stanovao u moju kuću, veliko dvorište koje izlazi na ulicu, dobro, i onda smo mi pošli na koncert Santane i do raskrsnice neke tamo, recimo 50-100 metara, ja sam otišao, podigao sam palac i on mi je stao. Ja sam autostopom otišao na koncert i stopirao sam Ameriku. Ali, ja sam rekao, kume, ovo je bez veze. Ovo ti je otprilike kao da smo seli u autobus samo džabe. Aj mi lepo da izađemo negde na pola puta, i ko ljudi, da nam bude lepo usput ima. Stopiram kroz Nemačku i završavamo vožnju i čovjek vadi 20 evra i daje mi. Zašto? U čemu je rekao, što sam? Pa da imate kao za kartu, kao. Za autobusku kartu. Ja vadim novčanik, pokažem mu keš, pokažem mu plastiku. Pa ja imam, rekao, novac, nije sve. Pa što putujete stopom? Pa zato što mi je to merak. Ako samo jedan se povuče time, jedan čitalac se povuče da krene da stopira i to mu pređe onako u krv, u filozofiju njegovog budućeg života, mislim da sam onda uspeo ovom knjigom.